Pozdrav svima ljudi, s vama je Gavrilo i dobrodošli na novogodišnji mineplex. Sa kime sam ja tu? Sa Grimasom. Grimas! Kako smo lepi garavi. I danas ćemo da otvaramo časove. Molim? I danas ćemo... Kako smo lepi garavi. Danas ćemo da otvaramo čestove, pošto je specijal za novu godinu. Ako imaš čestove? Ali imam 9.000, kupio sam jedan tamo za novu godinu. Ma ja nemam novci, ja imam samo 189. Znaš kad sam otvarao one crne čestove, to si trebao da budeš. Pa što me si zvao? Evo otvori ovaj. Sus. Ne vidim ni oči ni ništa. Ender pearls kojih imam ko moj kurac. Hoću novi pet. To! Ko je to životinja? Ti znaš što čitaš? Da. Vid majmuna. I TNT, dobro. Eto ljudi. Evo ti moja životinja. Cat, evo ti mačka. Pa ja sam to već